I evo ga još jedan pametnjaković u nizu da ponizi najboljeg među najboljima ikada. Cicipas je tako glupo izjavio da je naš Novak veoma sebična osoba, što je zaista vrlo, vrlo paradoksalno. Grčki teniser Stefanos Cicipas pobedio juče domaćeg tenisera Jordana Thomasa i plasirao se u treće kolo Australijan Opena. Njegov sledeći protivnik biće francuski igrač Luka Vanaše. Nakon meča grčki teniser je odgovarao na pitanja legendarnog Johna McEnroea, a jedna, naravno, od glavnih tema bila i naš Novak Đoković. Cicipas i Đoković su prošle godine igrali u finalu prvog Grand Slam turnira, a slavio je naravno naš teniser. Brojevi ne lažu, Novak je ovde triumfovao 12 puta, rekao je Grk, koji se malo zabrojao. Naime, naš teniser je osvojio 10 titula u Melbourneu. Zatim je Cicipas nastavio da oduševljava publiku odgovorima o najboljem teniseru na svetu. On je izuzetno sebična osoba. Mislim da bi trebalo da se probudi jednog dana i da postane malo manje sebičan i da bude osoba koja više deli sa drugima. Postoji dva scenarija kako mogu da osvojim titulu. Da neko pobedi Novaka ili da to jednostavno budem ja. Vidjet ćemo kako će biti, rekao je Cicipas kroz osmeh, nakon čega je usledio veliki aplauz publike. Međutim, mi nećemo da aplaudiramo, jer svako ko želi da skine našeg Novaka sa trona i da želi da na ovaj način bude bolji od njega, ne zaslužuje naš aplauz. A zna se ko je jedan jedini neponovljivi Novak Đoković. Sada i zauvek.